Zdravo svima i dobrodošli na YouTube kanal Ključevi univerzuma. Moje ime je Predrag Petković. Još uvek nisam snimao klip na temu Plutona u znaku Vodolije, premda sam i kroz mnogo poruka ispod mojih videa i ovako dobijao to kao neku ideju. Međutim, s obzirom da će Pluton već u junu krenuti unazad sa nultog stepena Vodolije, vratit će se u Jarca, pa će onda opet ući u znak Vodolije, pa će se tokom 24. opet malo vratiti u Jarca, ali od kraja 2024. godine pa nadalje, zapravo je to ono vreme kada će Pluton definitivno da bude u znaku Vodolije i kada će ta njegova energija krenuti polako da živi onako na globalnom planu, pošto je to jedan mundani aspekt i sam po sebi utiče na globalnu svest, na globalne promene u svim sferama života. Međutim, šta je interesantno, ja ću snimati više tih klipova koji su povezani sa Plutonom u znaku Vodolije, ali šta je ono na šta bih hteo da skrenem pažnju, već se take stvari polako dešavaju, dešavali su se i u prošlosti, kad je god Plutonova energija bila dominantna kroz određene znake ili kada je znak Škorpiona kojim upravlja Pluton bio dominantan, uglavnom je bilo dosta loših događaja, tragičnih, dramatičnih, teških, koji su se uvek, da kažemo na neki način, po mom mišljenju, u najvećem broju tih slučajeva povezivale sa određenom vrstom zaposednutosti. Kada se desi neki događaj, to je jedna stvar, mi možemo da pogledamo trenutnu poziciju planeta na nebu i da vidimo šta je to bilo u momentu nekog događaja, kako bi protumačili šta zapravo stoji iza svega toga, koja je pozadina događaja, koji je uzrok događaja ili ono što nas zanima vezano za određeni događaj, a ne možemo ovako možda da sagledamo iz nekih realnih situacija. Šta sam hteo ime da kažem? Gotovo, ja sad nisam istraživao baš sve slučajeve, ali pratim dugi niz godina takve stvari i vidim da kada su se god dešavale neke dramatične, da ne kažem tragične situacije, naročito kada je bilo nekih ubistava, početak nekih ratova ili tako nekih dramatičnih događaja, uglavnom smo imali povezanost ili znaka Škorpiona ili Plutona, koji inače upravlja Škorpionom, koji je na neki način bio povezan sa ovim stvarima. I Pluton uvek ima veze sa nekim oblikom zaposednutosti. Ne zaboravite da je Pluton inače rimski bog smrti, samim tim on u svojoj nižoj frekvenciji, nižoj vibraciji vibrira zapravo one najnegativnije, najtragičnije stvari, one stvari gde imamo zaposednutost nekih negativnih sila iz niže četvrte dimenzije, iz tog nižeg astralnog plana, i ta zaposednutost može da bude tako jaka, tako intenzivna, da može da dovede i do tragičnih posledica, pa čak i do nekih ubistava koje su i do dan danas ostala nerazjašnjenja i jednostavno nisu dala objašnjenje za mnoge te događaje koje su se desile. A gledajući te trenutke ili horoskope tih osoba koje su počinile takve stvari, uglavnom se ovaj segment nižeg oblika Škorpiona, Plutona u nekom aspektu dešava. Neću se vraćati sad da analiziramo različite događaje. Jedan od najpoznatijih takvih događaja je bilo to masovno ubistvo u Amityville-u, i po tome su već snimane franšize filmova, kada je dečak jednostavno u toku noći u 3:15 ujutru iz čista mira ustao i pobio čitavu porodicu, sestre, braću, oca, majku, svi koji su bili u toj kući.
Gledajući taj moment kad se to desilo, u tom trenutku, to je bilo mislim 13. novembra 74. koliko se sećam, imali smo stelijum planeta u Škorpionu. Znači, bio je Mesec u Škorpiji, Sunce u Škorpiji, Mars u Škorpiji, Merkur u Škorpiji, mislim je Venera, da je bila jedna grupa planeta koja je zapravo otvorila portal za te niže, za niže vibracije, gde su zapravo aktivne te demonske sile koje vrše zaposedanje ljudi na takav način da mogu da izvrše takve stvari bez njihovog ličnog uticaja, njihove čiste svesti na sve to. I sam taj dečak koji je kasnije, nakon hapšenja, izjavio, bilo je da je on zapravo bio prisutan u celom tom događaju, ali da jednostavno nije mogao da utiče ni na jedan drugi način. Njegovo telo je bilo bukvalno pod uticajem neke sile i s njegova svest, tako da on zapravo ništa nije mogao da uradi drugo, jer jednostavno neka druga sila bila prisutna koja je vodila njegovo telo. I on kaže, ja sam bio prisutan tu, ali nemam osjećaj da sam ja to uradio, nego da je nešto kroz mene to uradilo. Ovakvi slučajeva ima puno. Čak je skoro izašao i film, mislim da je to treći deo one franšize Prizivanja zla, gde je momak čak jednostavno stavljen u zatvor, koji je napravio tako jedno tragično ubistvo, a onda se prvi put zapravo sudilo i argument je bila zaposednutost osobe, a ne njegova lična volja ili njegova lična uloga u svemu tome. Njegovo telo je poslužilo samo kao instrument određenih sila koje su kroz ovu fizičku realnost napravile takvu tragediju za koju on negde bio osuđen. Zapravo je trebalo da bude osuđen, pa je ta kazna je nešto smanjena, ali je čitav proces, to je bio prvi proces sudski u svetu, gde je argument za njegovu odbranu bila zaposednutost koja se na neki način na kraju i dokazala. To je istinita priča. Zašto sve ovo pričam? Pričam iz tog razloga zato što sve ima više zaposednutih ljudi i pitanje je sad, kad ovaj Pluton bude ozbiljnije ušao u znak Škorpiona, koliko će takvih uticaja da se pojave u svetu, koliko će neko stajati iza toga da napravi situaciju, da dođe do ovakvih situacija, ali gotovo uvek je neka negativna sila, i to je ta obična niža Plutonova energija, odnosno niža energija Škorpiona, zapravo i dovela, ne dovela, nego pokazala, otvorila je kapiju za takve događaje. Nažalost, i ovaj slučaj koji se desio u Srbiji, znači pre koliko nešto više od 3 nedelje, takođe nekako bio u vreme punog meseca, ja sam to pričao i snimio sam klip o tome, i u vreme pomračenja meseca. To su periodi kada su te sile najaktivnije i kada su na ovaj ili na onaj način određene osobe koje imaju predispoziciju da budu zaposednute, vrlo lako, jednostavno, on je na neki način, možda nekad u nekom momentu i odabrane za neke stvari, po nekoj svojoj psihološkoj strukturi, a možda su bile zapravo i neke druge stvari u pitanju koje mi ne znamo, ali definitivno, s obzirom da se sve to dešavalo u vreme tik do punog meseca, za vreme punog meseca i vreme pomračenja meseca, kad se sve ono desilo u Mladenovcu, mi smo imali 5. maja i pomračen mesec u Škorpionu, opet je Škorpion aktuelan. Tu je naravno bio i Ketu, južni mesečev čvor, koji predstavlja jak aspekt za posednutosti različitim negativnim entitetima i silama.
I da ne pominjem puno primera koje su se dešavali u skorije vreme, koje po datumu možemo možda ispratimo, vrlo su često bili povezani sa događajima koji su ili u trenutku tih dešavanja imali naglašen taj znak škorpiona, ili je Pluton na neki način imao snažan uticaj na te osobe, ili je pozicija meseca kod ovog dečaka, što je napravio to masovno ubistvo, on imao mesec u škorpionu. Ne kažem naravno da je to uzrok svega toga, ali vidimo da se gomila mnogo stvari, da je to jedna energija destruktivne sile, jedna demonska sila, jedan aspekt otvaranja portala za zaposlenutost i definitivno uticaj na svest, koja može da bude i vezana za neke druge, da kažem, stvari kao što su programiranja, što je opet jedan vid zaposednutosti drugim mislima, tuđim instrukcijama. Znamo za taj MK Ultra, MK program, zapravo mind control, gde su eksperimenti ranije rađeni da je moguće ubaciti određene informacije u periodu kada se mozak nalazi u alfa stanju, u alfa režimu, i da to mogu da budu komande koje će kod određenih ljudi imati uticaj da izvrše određeno delo. Naravno da to ne može da se desi svakome, ali se nađu uvek pogodni koji su otvoreni ili za zaposednutost, ili su psihološki kategorizovani na taj način da su sposobni da urade neke stvari, ili da time privuku određene informacije u svoj um, ili da privuku određene entitete. S obzirom da je Pluton sila koja govori o tim destruktivnim energijama i da je Pluton trenutno u Vodoliji, zašto to pominjem? Zato što je Pluton u ljudskom znaku. Pluton inače predstavlja tu vrstu zaposednutosti, a Vodolija, osim što vlada ljudima ili ljudski znak, upravlja i mozgom, odnosno onim stanjem misli između ostalog. I ulaskom Plutona u znak Vodolije verovatno će dve krajnosti da se dešavaju, da kažem, u istom vremenskom periodu. Koliko će Pluton kod mnogih da donese transformaciju svesti, buđenje, neku potrebu za duhovnim uzdizanjem, za prosvetljenjem, za razbijanjem okova, jer Vodolje uvek razbija okove, koje će doneti jednu vrstu, da kažem, korak do nekog novog doba, jer Vodolija ono što je novo, do nove neke svetlosti, do nove neke duhovnosti, do različitih realizacija, razotkrivanja istina, sve ono što se dugo skrivalo i tako dalje. I s jedne strane, Pluton će kod mnogih ljudi dovesti do tog oslobođenja od iluzije, od matriksa u kojem, da kažem, živimo s hiljadama i hiljadama godina, ali će u isto paralelno vreme dovesti i do mnogo zaposednutih ljudi, jer Pluton kao sila zaposednutosti u znaku Vodolije, u ljudskom znaku, definitivno za one ličnosti koje u sebe nose nižu frekvenciju, koji su rođeni možda u telu čoveka, a nisu ljudi. Nije svako dete koje čak deluje nevino, da kažem, i po izgledu i po nekim onako osobinama, pitanje je ko je u tom telu. Nije loše pogledati i stari onaj film Omen, odnosno Predskazanje, onom Demijanu, koji se zapravo rađa kao obično dete i deluje čak onako simpatično i nevino, međutim, to je bila sama inkarnacija demona kroz telo deteta. Mislim da će takve stvari biti kroz vreme i da moramo nekako da pokušamo da prepoznamo na osnovu neke stvari, da prvo shvatimo da su takve stvari moguće, da na ovoj zemlji ne živi samo ljudska rasa, ne žive samo čak i oni koje mi vidimo da su kao ljudi, da imaju ljudski oblik. To je samo jedna vrsta, da kažem, njihove frekvencije emitovanja, da mi vidimo te stvari, da ne vidimo šta je unutra. Tako da mnoge inkarnirane duše koje nose različite demonske, reptilske utice programe, inkarniraju se
u ljudskom društvu, naravno, inkarniraju se u tela koje su prvo tela deteta, pa kasnije oni odrastaju, da bi jednostavno sprovodili određene, da kažem, stvari, jer su oni se lakše zaposedaju, to je njihova genetska priroda, negde forma, silama koje će ih navesti da jednostavno naprave dramatične stvari i događaje. To mogu da budu ponekad i obični ljudi koji su otvoreni za takve stvari, a mogu da budu i inkarnirana zla bića u ljudska tela koja će u određenom momentu, kad to nekom bude trebalo, kad to bude bilo potrebno ili kad se ukaže neka situacija ili kad jednostavno raspored planeta bude tako otvoren da se zla sila manifestuje u njima. Mnoge stvari mogu da se na neki način vide kroz te konstelacije i onda naravno može da dođe i do tako dramatičnih događaja kao što imamo prilike da povremeno čujemo i u svetu da se takve stvari dešavaju. Imali smo i u Izraelu, čini mi se, tamo 80. godina, kad jedan dečak potpuno normalan, zdrava porodica, bez ikakvih komplikacija, problema, jedan potpuno normalan život, kad je u jednom momentu uzeo tu neku pušku i pobio celu porodicu. Tako da, kažem, ima tih događaja i to su snažni pokazatelji ili zaposednutosti određenim demonskim silama, znači bićima iz nižeg astralnog sveta, iz niže četvrte dimenzije i može da bude ponekad i mind control program koji ima za cilj da u osobu instalira određene programe, određene informacije i zadatke koje osoba bespogovorno izvršava, bez ikakve griže savesti, preispitivanja i svega toga. E sad, ko su svi ti ljudi koji mogu da podlegnu takvim programima? Naravno da ne mogu svi, ali oni koji nose određenu, da kažem, konstelaciju planeta mogu da budu kandidati da jednostavno, potpuno nesvesno ili bez razuma, emocija i empatije izvršavaju određene programe koji su instalirani u njihov um putem ili novih tehnologija ili putem zaposedanja negativnih sila. Dakle, taj Pluton koji uskoro izlazi iz Vodolije, vraća se u Jarca, pa ponovo ulazi u Vodoliju i onog momenta kada od 24. do 25. on bude bio stalno u znaku Vodolije, e tu moramo mnogo više pažnje da obratimo na ovakve stvari, da ovo nisu filmovi, horor, gde je zaposednutost i gde su demonske sile samo na filmu. Mi živimo sa njima u svakodnevnom životu, oni koji to mogu da primete, koji su senzitivni, koji vide da neki ljudi nisu ljudi, da neka deca su samo inkarnirano je zlo u njima, a ne to što mi vidimo spolja kao formu. Doduše, to su stvarno retke stvari. Ne kažem da je to, da kažem, svakodnevica, ali se to dešava i to imamo primjere da vidimo kroz takve događaje koji se povremeno u svetu događaju. Šta će taj Pluton u Vodolji da donese? Da li će doneti više zaposednutih Pluton ljudi Vodolija koji će biti u stanju da budu teledirigovani određenim programima, informacijama ili zaposednuti negativnim demonskim silama i koji će na taj način zapravo da prave te dramatične i tragične događaje? To ćemo da vidimo zapravo kako bude vreme prolazilo. Ja se nadam da će većina ljudi da bude probuđena tim Plutonom. Ne zaboravite, Pluton je planeta transformacije, novog buđenja, jer to je planeta smrti i novog rođenja. Znači, smrt, novi život. Zato Pluton upravlja i reinkarnacijom, gde se prolazi kroz određenu vrstu iluzije smrti da bi se ponovo dobio novi život. Dakle, Pluton ima višestruk uticaj, ja govorim o ovoj njegovoj nižoj frekvenciji, kada je vezan za zaposednutosti, kada je vezan za kletve, za različita prokletstva, za posedanja negativnim silama, dramatičnim događajima. Pa mi smo i sad, kad se sve ovo dešavalo, imali Plutona u Vodoliji, imali smo Ketu južnu
južni mesec u čvoru znaku Škorpije, pa imali smo mesec koji je pomračen u znaku Škorpiona. Znači imali smo puno nekih dodenih tačaka kada se neki portali otvaraju. Ja sam pričao i ono vreme punog meseca. Pun mesec je uvek senzitivna tačka za te događaje. Kada je bio namešten onaj zemljotres u Turskoj, Siriji i tako dalje, opet je bilo vreme punog meseca, što je sila koja zapravo lakše kroz taj portal ulazi u ovaj svet. Znači, možemo i kroz astrologiju da pratimo i na globalnom nivou te događaje, ali i kod ljudi koji jednostavno mogu da budu podložni takvim silama, i treba videti zapravo šta će taj Pluton polako početi da donosi. Po mom mišljenju, ovo je samo jedna od stvari, pričat ćemo mi puno o Plutonu u Vodoliji, ali po mom mišljenju će se dešavati dve stvari uporedo. Kao što sam rekao u jednom od prošlih videa, da je ovo vreme ekspanzije najvećeg zla, najvećeg, da kažem, otvorenog satanizma koji se propagira na svim nivoima, i najveći, da kažem, nivo buđenja globalnog čovečanstva, gde se kroz sve u isto to vreme zapravo ljudi osvešćuju i dobijaju puno informacija putem interneta, društvenih mreža, u međusobnim kontaktima, a i rađaju se duše koje su već na višim nivoima svesti, i polako se razobličava ta iluzija u kojoj smo, da kažem, živjeli hiljadama godina, i polako shvatamo ko stoji iza svega, ko kontroliše ovaj svet, ili makar ko želi da ga kontroliše. Shvatamo da ima puno neljudskih bića u ovoj realnosti i polako se razotkrivaju, a koliko vidim i oni se sami razotkrivaju, više to nije ni tolika tajna. Dakle, dolazi vreme i velikog buđenja, prosvetljenja, duhovnosti, znanja, novog, da kažem, načina duhovnog razmišljanja, a u isto vreme je i doba najvećeg zla koje pokušava da ga zagospodari čitam i svetom na najdramatičnije moguće načine, i živimo, da kažem, u jednom periodu kada se dve stvari dešavaju u isto vreme, dve potpune suprotnosti, a vi, nadam se, da ćete znati koju ćete stranu da izaberete, šta ćete da prepoznate, šta dolazi sa čije strane i sa čije strane dolazi lepa upakovana ideja koja se prodaje mnogima kako bi u nju poverovali, a naravno time bi ovi njima zagospodarili. Mnogi koji prepoznaju u različitim namerama, kao što je transhumanizam, kao što je ovo što je bilo poslednjih nekoliko godina, mnoga druga nametanja koja naravno oni predstavljaju kao dobrobit za nas, ko to prepozna i ko to shvati, između oslov, tu je digitalni novac, tu je puno stvari, to već znate, pratite ove stvari svi, pa znate o čemu govorim. Znači, jednostavno, jedina stvar je da ne naslednemo na te stvari, jer jednostavno ako ne naslednemo na tu priču, ona neće ni moći da bude sprovedena, ali će sigurno s tim Plutonom u znaku Vodolije biti još mnogo različitih problematičnih okolnosti koje ćemo imati prilike, nažalost, da vidimo, da slušamo, ali u isto vreme, i ovo je, kažem, vreme velikog buđenja, kada će masa čovečanstva u odnosu na hiljade godina unazad ipak da doživi to neko vrstu buđenja i proširenja svesti. Puno pozdrava i vidimo se uskoro.